Jel ide to? Evo, odlično. To je pita i ovo, viš. To je pita kad se izvuku kore. Ovo, šta još da kažem ovo? Tamo ovi iz Leskovca. Ovi iz Leskovca nek uzmu onaj šubler i nek premere i nek obeleže i nek ima onaj kamen za sečenje i nek odseku to. A posle nek odu kod čoveka nekog i nekim onim, ima na žicu onaj aparat za varenje, i nekim zavari to žicom. I to je to. I dobro je ovo. Sampdoria je pobedila, ostali su u trci za Scudetto.